Gospodine generale, gospodo generali, oficiri, podoficiri, dame i gospodo. Koristim priliku da vas podsjetim na 23. april, dan sećanja na Takovski ustanak. Čestitam dan vojske i da vam kažem da institucija koju predstavljamo uživa najveće poverenje građana Republike Srbije danas. Vojska je uvek brinula o svojim građanima. One koji izabere da bude pripadnik vojske, taj zavređuje posebno poštovanje. Jer biti njen pripadnik znači služiti opštem dobru, služiti svojoj otadžbini i biti spreman za napor i odricanje. Vi ste odraz pravog sistema vrednosti i primer svim ostalima. Republika Srbija želi da drži korak sa modernim svetom koji se stalno menja i usavršava i vaš doprinos tome je nemerljiv. Promenljivi izazovi, rizici i pretnje nameću potrebu za novim odgovorima. A vi ste pokazali da Vojska Srbije konstantno unapređuje svoje sposobnosti i uvek je spremna da izvršava sve svoje misije i zadatke kao pouzdan oslonac stabilnosti Srbije i regiona. Pored problema sa kojima se svakodnevno susrećemo, vi ste svojim odgovornim radom, optimizmom, verom i profesionalnim izvršenjem zadataka, čak i uslovima štednje, pokazali svoju snagu i odanost i postigli odlične rezultate. Cilj nam je da budemo jedna od članica Evropske unije, poštujući svoje interese, sa svojom samosveštenošću i sa svojim kvalitetima, sa prijateljima, kao sa istoka, tako i sa zapada. Prethodnu godinu su obeležile mnoge aktivnosti, kao što su učešće u misijama, kroz angažovanje u multinacionalnim operacijama, što će u narednom periodu biti od prioriteta i zadataka Vojske Srbije. Pruženje pomoći građanima tokom i nakon elementarnih nepogoda koje su zadesile našu državu. Realizacija preko 300 nacionalnih i učešće u 23 međunarodne vežbe. Učešće u vojnim paradama u Moskvi i Pekingu. Obezbeđenje administrativne linije i kontrola kopnene zone bezbednosti. Nabavka optoelektronskih sredstava za osmatranje noću. Remont vazduhoplova. Trenaž i osposobljavanje pilota i mnoge druge. Imamo još puno zadataka koje treba da rešimo u periodu ispred nas. Radit ćemo na poboljšanju životnog standarda pripadnika vojske, izvršavati popunu i optimizaciju shodno nameni i potrebama sistema odbrane, nastaviti učešće u misijama, izvršit ćemo remont sredstava na oružanje i vojne opreme i nabaviti nova savremena sredstva, stvorit ćemo bolje uslove za rad. Neće biti lako, ali glava mora da bude podignuta, jer samo jedinstveni i čistog srca možemo stvoriti bolju budućnost nama i našoj deci. Nećemo odustati jer nisu ni junaci sa Kolubare i Kajmakčalana. Ne predajte se jer to nisu ni Sinđelić ni Tepić. Krenite hrabro napred ka boljoj i svetljoj budućnosti, ponosni na našu istoriju, sebe, našu vojsku i našu Srbiju. I pre nego što završim, hteo bih nešto da kažem što ovde nije, a to je da sam ovde sa vama bezmalo 4 godine i da mi je časno, da mi je ponos i da sam svugde gde god sam išao sa ponosom isticao to da sam deo vas, da sam deo sistema odbrane. Pre nego što sam došao ovde, nikad nisam razmišljao o tome da ću ikada raditi u Ministarstvu odbrane. Danas, posle 4 godine, moram da vam kažem da je to nešto što je možda najsvetlije što ću ikada imati u životu. Hvala vam puno na svemu. Živela Srbija, živela Vojska Srbije.